film Pokajnik u pokušaju smo snimili sa željom da našu crkvu, crkvu Svetog Prokopija, prikažemo svuda u svetu, jer to je druga po starini Srpska pravoslavna crkva. Uspeli smo u tome, a uspeli smo da ispričamo priču, jednu običnu životnu priču, jednom čoveku koji je krenuo životnom stranputicom, ali je pronašao pravi put, zahvaljujući crkvi i veri. Ovaj film je za sada prikazan na 50 filmskih festivala svuda širom sveta i osvojio je čak 18 prestižnih filmskih nagrada. Te nagrade stižu iz Indije, najviše iz Indije, onda iz Amerike, Rusije, Engleske, Italije, Grčke, gotovo da nema mesta gde film nije prikazan i zato nam je posebno drago. Još više mi je drago što će se sada film prikazati na Viva Film Festivalu u Sarajevu. Imali smo više filmova koji su učestvovali na ovom festivalu. Festival nam je veoma drag i tako da se nadam da će i siguran sam da će publika na ovom festivalu uživati u filmu. Vreme je korone, ne možemo uživo da se gledamo. Kada smo snimali film, bila je korona, jedva smo uspeli da snimimo film, ali ono što je glavno jeste da je film snimljen i da putuješ svuda širom sveta i donosi uspehe u naš grad Prokuplje.